Sigurno da nam je žao što se sve odesilo. Mi smo kao Fudbalski klub Rad preduzeli sve moguće segmente i organizacione i sportske da ovaj sadržaj bude zaista kvalitetan, pozitivan i pravi i zaista sve išlo u tom pravcu. Na samom terenu imali smo rezultat, imali smo igru, videlo smo da smo daleko kvalitetniji rival od ekipe Metalca, prosto je sve išlo na našu vodenicu, ali nažalost desilo se što se desilo, ne ulazimo u to ko je napravio, vjerojatno postoje organi koji će da kažem doći do toga ko stoji iza svega toga. Žao mi je, čak i naše navijenje, naše navijače, da tog momenta bilo krajnje sportski, fair, korektno i prosto ne mogu da prihvatim opciju da je to neko ko voli Fudbalski klub Rad učinio. Kažem, vodili smo 1-0, imali smo bukvalno prokrčen put ka opstanku u ligi i sada očekujem odluku organa Fudbalskog saveza Srbije šta dalje. Neka pravila tumače da bi trebalo se igra novi meč u roku od 24 časa. Očekujemo odluku, kako bude bila, mi ćemo se povinovati.